Наверное, жена. Поведох я до реки, мислячи, да девойка е. Али удата она беше. Ту би у ночи Светог Јага скоро по договору пењери гасили се. Свици почели да светле. Иза задњих градских кућа дотакох јој груди снене и она се расцветаше као зумбул гране нежне. Шуштање сам слушао уштиркане сукње њене као кад комад свиле 10 оштрих кама сече. Крошње дрвеће без јаја постоје су све веће. Видик паса лајао је у дељини изнад реке. И прођа смо крај купина трња и трске зелене. Испод њене пунђе на тлу направи се удубљење. Тад одвезах своју машну, она скиде вејл са себе, ја опацеб с револвером, она јелеке свилене. Нит змиље, нит пужеви, нису коже тако лепе. Ни кристали месечеви таквим сјајем не трепере. Ноге њене бежаху ми као рибе уплашене, допола још увек хладне, а отпола сасвим мреле. Најлепшим сам од путева јездио те ноћи целе. На зребици седе пастој без дизгина и опреме. Сад не могу поновити ствари које она рече, да обазрив будем, памет налаже ми и поштејње. Прљава од полјубаца и од песка, пође с реке, а на ветру лилјани су потезали саблје беле. Као прави циганин сам ладао се цело вече, најзад сам јој поклонио кошару од свиле меке. Али у њу се не заљубих, јер удата она беше, а рече да девојка је, кад поведох је до реке.